下去。Znaš, jedno, nemoj da ideš, Miško dođe u kancelariju, se dogovorimo. Pa ne, prodil prema držinu, pa ja i Neša, pa nema potrebe. A ja sam ga sreo, Miško, ja sam ga sasreo. Čisto pogledaj. Čisto pogledaj. Da nema na parkiramo, bilo bi još možda širi se uvijek sa ovo.